Ljubinko Drulović i Darko Plavšić. Dobro večer, dobrodošli. Moram ovdje zbog svetla da vas sačekam, da ne ulazim u mrak, nije da neću da... Mnogo mi je drago, izvolite. Hvala. Dare, izuzetno mi je drago, hvala ti što si konačno došao. Hvala vama na pozivu. Puno imamo tema, puno različitih stvari, ali ja moram da počnem ovako, ako mi dozvolite. Znaš kada naši osvoje ili košarkaši ili odbojkaši, fudbaleri malo manje, pa kad dolazi ili na aerodrom je to, dođu ljudi, dočekuju ih i dobijaju ovacije i skandiraju se i imena. Darko Plavšić je dobio prvi komentator sportski kome su skandirali na dočeku i ja zaista to kad sam video, rekao sam ovo je duboki nakon i koliko ga jurimo već? I ono što je bitno. Nije htjela dođe po ovom Americi. Da, pa jurimo ga, pa pre bi da, dobili što... Pre bi Gara Visokak dobe. Sa sve bobnjarom. I Dare, evo stvarno sad hoću da ti pitam, to čak ni legendarni Šarenac nije doživeo, majke mi, da mu se skandira ime, jel ti značilo to? Samo da kažem, apsolutno zasluženo. Hvala vam pre svega na pozivu i da se izvinim što ste morali da me čekate koliko ste me čekali, s obzirom da se nameštalo zaista da ponedeljkom uveče obično nema nekih utakmica za komentarisanje, ali eto, dešavalo se dva ponedeljka za redom da se to desilo, ali eto, najvažnije je da sam ovde. Naravno da je to jako lep osjećaj i naravno da malo, znaš kako, momci su to osvojili, oni su to zaslužili, ja sam bio deo te priče tamo, ali onda gledaš kada dođeš na aerodrom, ok, ja sam tu prvi izašao, to je bilo kako je bilo, ali onda gledaš da ne bude da ti sada uzimaš njima nekakvu slavu, mislim, to nije ni moguće, ali da ne bude, vidi ga ovaj sada kako se gura tu nešto. Naporan je bio i put, to je trajalo nekih 14 sati, tako da svi smo bili... Pa ste išli peške ili su vas? Ne, ne, avionom, direktno iz Manile je bio obezbeđen let, ali naravno da je to jedan fantastičan osjećaj i nešto što zaista nisam očekivao. Ali, ja nisam vodio evidenciju da li su još nekom komentatoru iskandirali ime. Ja nisam čuo. Možda i jesu, ali... Ali zanima me sad malo ovako, mene je ovako i profesionalno kao čoveka koji je na sceni i koji prati taj fenomen košarke i košarkaških ljudi, ali mislim na ljude koji nisu igrači, treneri, nego koji su ljudi. Neverovatno je kako su svi, evo bio nam je Kuzmanović ovdje u prvoj emisiji, ja mu baš kažem, čini mi se da nisi bio popularan, nisi imao ovakvu popularnost kako sad, on kaže, ja kao igrač uopšte nisam bio popularan, niko nije, kaže, ja sam sad te, mislim da ste stvarno, postajete onako ovaj prepoznatljiva lica i zvezda. A možda bi trebao da počneš da igraš fudbal ili basket? Ne, ne, ali stvarno me zanima to kao fenomen. Ali stvarno me zanima to kao fenomen. Evo sad i svi prave podcaste i svi su i gledani su podcasti. Jel košarka opet to nešto dolazi? Jeste vi interesantni? Šta je? Baš me zanima. Pa znaš kako, Zvezda i Partizan nikada zajedno nisu igrali na najvišem nivou u jednom takmičenju. Kroz istoriju ili Zvezda ili Partizan ili neko drugi u staroj Jugoslaviji je igrao tu Ligu šampiona, nisu mogli jedni i drugi. Kada je nastala Evroliga, iz više tih nekih logističko-finansijskih razloga nije bilo realno da Zvezda i Partizan igraju zajedno Evroligu. Sada se to dešava se evo već drugu sezonu za redom i izuzetno je popularna Evroliga kod nas. Jako se gleda. I ja kažem, Zvezda i Partizan se takmiče protiv drugih timova u Euroligi, ali pre svega se takmiče jedni sa drugima. Tako je. Ako jedni igraju u četvrtak i pobede, dodatni je pritisak na ovim drugima da pobede u petak. Jeste, mi se čujemo. Bez obzira protiv koga igraju. Da li se igra protiv Reala ili protiv Albe. Sve si upravo, pa znaš koji je pritisak između nas dvojice. Pa mogu samo da zamislim. Ali znaš kako je dobro kad izgube i oni i mi. I onda se zovemo i pravimo se ludi. Kao ne pričamo o sportu. Znaš, uložimo o njegovoj predstavi. Kao kad je i to šta je. Ja samo te pitam, samo za početak, pa na gospodina Ljubinka također da ugostimo. Pojavila se priča da će ovi da ubacaju Dubaj. Da. I to onaj wild card, tako jeste. I tu neko ispada od nas.
Pa vidi, to bi trebalo da se desi ne od sledeće, nego vjerojatno done tamo sezone. E, pa onda da ne brine. E, do tada bi trebalo valja da dođe do tog proširenja, pa onda bi kao... A što to rade? Kakav Dubaj? Pa novac. Koji slova bi pokrije? Kao i... Kada ti neko pomene Dubaj, na što prvo pomisliš? Ja na pesak, brate. Pa dobro. Na vrućinu i kamile. Ali okej, da. Na čilidersice. Da, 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 jasno. Ima boljih asocijacija, okej. Ali je činjenica da će ući mnogo novca, Euroliga kao takva jeste jako zanimljiva i mi ovde obožavamo košarku, ima drugih mesta gde možda košarka nije toliko u prvom planu nego neka zabava, neki marketing i tako dalje. Meni je to, mislim, to malo nama zvuči sve, ali, znaš, nije ni Makabi i Evropa, pa igra Euroligu. Da, ali igra basket od kad znam. To je tačno, ne može da se poredi, Makabi je velikan i tako dalje, ali... Mislim da je Euroligi potreban taj novac koji će ući, taj glamur možda i tako dalje. Pa dobro, njima je dobro, ali i dalje evropska košarka nije pretarano profitabilna, znaš. Ne zarađuje se mnogo od toga, samo se ulaže novac, ulaže se u neke svrhe popularnosti. Ako budemo bili cirkus, onda to više... Ali jako je važno u sportu da i zaradiš neki novac na kraju krajeva. Ljubinko. Ja mogu samo Ljubinka da pitam. Kako da ne? Izvini, molim te, Dubaj, imamo dva igrača sad tamo, tako, iz reprezentacije. Jedan mi se malo bucno. Nije u Dubaju, on je u Dubaju. To je samo veze, ali to. Pa to je nešto slično. Taj potez. Da, da. Jedan mi se malo bucno. Pop ima, posle svake utakmice dođe ovde i stalno ima komentar. Nije se pritom, i on i ja obožavamo Mitra, pre Mitar se ugojio strašno, bre. Je se ugojio? Pa nije. Možda to izgleda malo stvarno. Na televiziji. Pa ja izgledam bucmaze, imam inače 70 kila. Ja kad mi skoristim priliku da vas pozdravim i hvala na pozivu. Hvala što si došao. Ljubinko što si došao. Ja sam ovako potrudio, vidim da vas dvojica belo-plavo, pa ja sam nešto između nešto. Ali tebi dobro stoji, to je pojent. Ali šta hoću da kažem, nešto, evo sad smo pričali o basketu i te neke pretenzije da oni možda igraju u Dubaju ili u Emiratima, a u stvari ovo je fudbalski Saudijska Arabija sada u nekom, da kažem, velikom fokusu, pre svega zbog odlaska velikog broja poznatih igrača iz Evrope u Saudijsku Arabiju koja je ozbiljno investirala, jer u principu oni će biti organizatori svjetskog prvenstva. Vjerojatno im je to i bio cilj na toj popularizaciji. A pre svega, ako govorimo i o tom nekom finansijskom momentu, jer fudbal je ozbiljan biznis, oni su uspjeli, ja sećam se kad je Cristiano Ronaldo prvi otišao, odmah su Portugalci počeli da prenose, sad su svi počeli da prenose njihovu ligu. Pa evo i sport klub prenosi. Tako je, tako da. Čim je Ronaldo došao. Tako da je to jedan, oni sami izjavio, mada su svi rekli kao Ronaldo je prepotentan, malo su ga kritikovali, međutim, on je rekao čovjek istinu. Kad je došao u Italiju, vratio je seriju A negde na, da kažem, među pet najboljih liga na svetu, a sada je otišao u Saudijsku Arabiju, svi su, da kažem, pojurili negde za njim. Ali je izgubio od ove naše dvojice, tako da mu džaba. Pa dobro, Mitar i Sergej stvarno igraju fenomenalno. Ja mislim da bi ja tamo igrao fenomenalno. A sad mi reci, pošto si ti do skora bio... Pa dobro, ima dosta. Pošto si do skora bio u reprezentaciji. A stvarno, ovo mi sad, ako možeš iskreno da kažeš, zanima. Pošto ja imam utisak da jesu malo pali. Da li su pali u kvalitetu, u svemu, kako su otišli u Saudijsku Arabiju? Pa dobro, moramo biti realni. Mislim da ta liga stvarno još uvijek nema jačinu jedne premijer lige ili španske lige ili ne znam, nemačke, francuske, Španije. Mislim da normalno, to je normalna situacija. Prvo, jesi osjeća to u reprezentaciji? Osjetiš ti to kad si na treningu, kad gledaš, kad si pored terena? Mitrović je za ovo vreme dok sam ja bio stvarno igrao mnogo dobro. Možda u zadnju utakmicu nije bio na tom nivou protiv Bugarske na kom smo mi očekivali da će biti, ali ne možete ni svaku utakmicu odigrati mnogo dobro. Ali Mitrović je najbolji strelac u istoriji srpske reprezentacije, ušao stvarno u istoriju dečko sa 28-29 godina koliko trenutno sada ima. Ma, naravno, i sigurno ćeš mnogo, mnogo, mnogo radosti doneti srpskim navijačima. Evo, protiv Engleza očekujem 3 gola. Ali sigurno, mislim. Prvog igrača koga je selektor Engleske pomenuo bio je on. A Sergej? Pa Sergej koji bio povređen, nije u ovoj zadnjoj utakmici ni bio je povređen, sad se vratio. Pa dobro, ranije. I ja sigurno očekujem od Sergeja da bude, da kažem, jedan nosilac igre naše reprezentacije na evropskom prvenstvu, ali igruje Laciju stvarno fenomenalno. Osjeća se to i ove godine koliko Laciju slabi kada je on otišao. Mislim da imate u ekipama igrača koji su, da kažemo, negde odlučujući u nekim trenucima, u nekoj fazi sezone. Sergej je stvarno igrao zato dobro u reprezentaciji, odigrao dosta dobrih utakmica. Mada su ga mnogi kritikovali negde da možda bolje igra za klub nego za reprezentaciju, ali mislim da je on stvarno igrač koji će, nadam se, kod Pixija na ovom evropskom prvenstvu pokazati svoju pravu vrednost.
To je neko moje lično mišljenje. To su sve momci s kojima sam ja radio kada sam bio selektorom, kada smo bili prvaci Evrope. Malo pre ste napomenuli Pop, mislim. Do 21. godine, da? Ne, do 19. Do 19, da, izvini. I negde su sada oni nosioci, da kažemo, igre naše reprezentacije, Sergej, Mitar. A treba biti strpljiv malo s tom Saudijskom ligom, jer ne možeš odmah da dovedeš baš sve najbolje igrače. Već sledeća sezona će ona sigurno biti duplo jača nego što je sada. A glavni problem sa tom Saudijskom ligom je neuravnoteženost sastava. Jer ti dovedeš pet vrhunskih igrača, ali onih pet ostalih su lokalci odatle. I onda sad dođemo u situaciju da Mitar napada, ne znam, dvojicu saudijskih štopera, znaš. I onda budu rezultati 9-0. Ja upravo to i kažem, znaš šta, ti kad izađeš prvo na trening, koliko god će ti profesionalac ili to, ali okružen si nekim drugim igračima, sve to na treningu je već slabiji nivo. Onda dođeš u utakmicu, to što ti kažeš, igraš protiv slabijih igrača. Neminovno je hteo, ne hteo da ti sebe, to je u prirodi čovjeka, da sebe spuštaš, dampuješ, da se prilagođavaš uslovima koje igraš. I zato pitam, da li se, znaš da su Sergija svi kritikovali, pogotovo protiv Mađara, da je baš bilo ovaj komentara, moram da priznam da sam ja bio vrlo ovako kritički nastrojen, da je bilo i od onih komentara, pa on definitivno nije, neki čudan govor tela na terenu. Dobro, ali ko pozna njih dvojicu, Mitrović, na primjer, mnogo radi na sebi, ozbiljno, profesionalno radi na sebi, ne zato što je otišao u Saudijsku Arabiju, ali oni izuzetno posvećeni su jedan i drugi. Mitar je stvarno, što mi kažemo, onako, možda jedan po meni, jedan najboljih špic igrača trenutno na svetu. Opet ta opcija da se ode, možda bi malo igrača odbilo, da kažem, takve finansijske ponude, nam se desi jednom u životu. I mnogo su bolje ono što su vjerojatno oni zarađivali, ne znam koliko zarađuju, ali ono što su zarađivali da li u Engleskoj, u ovom slučaju u Italiji, tako da teško je odbiti u nekim godinama te ponude kada se pojavaju. Ja uopšte, ali, ne zameram što su otišli. Da. Ja bi prvi otišao i svako ko kritikuje igrače. I ko kaže da ne bi... Da, nego samo kažem koliko se to odražava na našu reprezentaciju. I, pa bit će oni full spremni sigurno za evropsko prvenstvo, tu je pre svega... Možda će biti odmorniji, jer ne igraju tako intenzivno. Pa dobro, ovo je 8-4, 4-4, otprilike tako mi kad pogledam. Imaju veliko iskustvo i sigurno znaju šta ih očekuje na evropskom prvenstvu, koji je to nivo, tako da će oni biti maksimalno spremni. Ja sam srećan što nemamo Švajcarce i Brazilce u grupi, to mi je jako bitno. Šalim se, evo, mislim, ti si bio košarka, otišla je bez pritiska, košarkaši, došli smo tamo gde smo došli. Da li misliš? Da. Da li misliš da i fudbaleri sad, niko ne očekuje ništa, nadam se, da li postoji neki model da ovi kvazi novinari, ja moram tako da ih nazovem, koji pričaju i lupaju svašta, koji nama novinari uglavnom upropaste atmosferu? Pa dobro, ja mislim, pre svega treba biti realan. Treba biti realan bez euforije, po meni nam potreba nikakva euforija. Mi, ono što je po meni nama falilo do sada, a sada već imamo, da kažemo, taj kontinuitet, jer mi smo promašili tih pet evropskih prvenstva, to je mnogo... Ali promašili smo za gona, penal, i to je opet Mitar promašio. Tako je, mnogo je bilo, da kažem, nekih kikseva do sada što se tiče evropskog prvenstva. Od 2000. godine nismo bili ni na jednom, kao samostalna Srbija, nismo bili nikada. Prvi put ćemo kao Srbija učestvovati na jednom ovako velikom takmičenju. I ja mislim da to treba najbolji mogući način da iskoristimo. Imamo jedno veliko iskustvo sa ovog svjetskog prvenstva, znamo šta treba da popravimo i ubeđen sam da će Dragan Stojković normalno sve to, da kažemo, odraditi najbolji mogući način i da ćemo, da kažem, onako pravom svetu se pokazati na ovom evropskom prvenstvu. Teška je grupa, zahtevna, ali opet kažem, mislim da je stvarno uvek kada imate kontinuitet pre ili kasnije napravit ćete rezultat. Ali to što si rekao za ta očekivanja, kako si ti otišao na svjetsko prvenstvo? Pobedio si Portugal u Lisabonu. Yes. Kako da na tome da ne gradiš neko loženje, slažem, jel? Ali ja sam... Kako si otišao na ovo evropsko prvenstvo? Igro si jedva nerešeno s Bulgarima 2-2. Jedva sam otišao na ovo, da se razumijem. Kako da očekuješ nešto ali, sada? Ja tebe razumijem što me pitaš, Milan. Ja pričam o to već danima o tome. Mi jesmo da smo se napalili, 90. koji minut Mitar daje, vraćamo se za promašeni penal. Da se razumemo, Srbija odigrala fenomenalno tu utakmicu u Lisabonu. Kvalifikacije cele odigrala fenomenalno. I onda u Kataru, ja sam bio da vas bodrim. Da. Uf. Ali, Dare, evo kad si ti počeo tu priču, pa i Ljubinko može se nadoveže. Mislim da prvi put mi imamo, govorim, gledao sam neke razne ankete ljudi običnih, po raznim i sajtovima i novinama i sada su 2/3 ljudi su od anketiranih u fazonu ili završavamo 4. ili završavamo 3. grupi. Ja mislim da je to dobro. Ja mislim da je to dobro prvi put da imamo ovaj mala očekivanja, da ne očekujemo ništa i mislim da su to
koliko god ljudi iz fudbala, iz reprezentacije, mislim da je to realno. Jer ako pogledate jednu stvar, mi nemamo ni jednog igrača u reprezentaciji iz Lige Petice. Ni jednog. Je li tako? Ni jednog. Sem Vlahovića i Kostića, koji igraju u Juventusu. I Milenkovića. Dobro, Milenković... Pa dobro, igra u Fiorentini, brate, Liga Petice. Imamo tri igrača. Čekaj, golmana mi iz Lige Petice. Kad pogledaš druge igrače, druge sastave, čak i ta Mađarska i ove koje, oni svi imaju, igraju po... Mislim da mi moramo da budemo realni i da kažemo, ljudi, sve što se desi, ja mislim da je prolazak u ovoj grupi velika stvar. Ne pričam samo o očekivanjima. Igramo ljudi sa Dancima i Englezima. I sa Slovencima koji nisu najmniji uopšte. Danci i Englezi su bolje reprezentacije od Srbije. Mislim, pokazali su to na posljednjih nekoliko takmičenja. Ne mora da znači da će to se desiti sada. Eto, zanima me, Ljubinko, kako ti gledaš? Pa dobro, svaka utakmica. Mene negde ova grupa, iskreno, Milane, podsjeća na tu grupu koju smo imali na tom zadnjem evropskom prvenstvu 2000. godine. Jer imali smo, tada smo imali Španiju, sada je došla Engleska. Imali smo jednu, da kažem, nordijsku gore ekipu. Norvešku, da. Bili smo u Norvešku, sada je došla Danska. Imali smo Sloveniju, Deciti i Savo. Tako je. I oni su... Najpametniji goš, Picem. Tako je. Posle 24 godine Slovenci su se plasirali na evropsko prvenstvo. Tako da će to biti vrlo zanimljivo. U modernom futbolu danas stvarno nema tajne. Imate sve dostupno, znate kako protivnik igra. Svaka utakmica ima neku svoju posebnu, kažem, istoriju i treba se boriti da budemo, da kažem, najkvalitetniji u tom momentu. Sigurno da će se sve uraditi, da Srbija bude, da kažem, od te prve utakmice u formi, da ekipa bude onako, da kažem, sveža i odmorna posle napornih sezona, da se prvo igrači dobro odmore, da se počnu pripreme i da se dođu, da kažem, jedan moment na toj prvoj utakmici da budemo, ili prva utakmica uvijek izuzetno bitna. Ako tu osvojite nek protiv Engleske teška utakmica, negde Englezi su po svim nekim stvarima favoriti u toj grupi, jer ono što su pokazali zadnjih godina, bili su finalisti zadnjeg evropskog prvenstva. Ali to su bili slučaj. Pa kažem, ali su... Nikada Englezi ništa nisu. Ali su negde po nekim kriterijima da kažemo ajde favoriti u našoj grupi. I ja mislim da će svi onako maksimalno ući u tu prvu utakmicu, jer ta utakmica možda vam definiše mnogo toga što se tiče ostalih utakmica. I Englezi sigurno, mi smo imali, ajde tu nesreću na svjetskom prvenstvu, igrali prvu utakmicu protiv Brazila, koje je, šta reći o Brazilu, mislim, u tom trenutku. I mnogo je bitno, kad bi uspjeli da uzmemo barem bod ili da pobedili, kad bi pobedili, bilo bi fenomenalno. Jer praktično vam možda čak jedan posle bod treba samo da prođete grupu. I ja mislim da je u futbalu sve moguće. Ja mislim, ukoliko mi budemo na našem nivou, mislim da možemo da igramo sa svima. Samo ovu stvar pa nadare, da. Moja konstatacija je, znači, posle Bugara, to ti stalno govorim, smo prvi išli u Montevideo, bili smo treći, niko ništa nije očekio. Sad smo igli s Bugarima, niko ništa ne očekuje, pa ste samo zapamtite moje reči. I jedan put smo se plasirali u 96. minutu sa Bugarima na evropsko prvenstvo. Radanović. Radanović, da. A, Dare, bio si na velikom takmičenju i bio si, pratio si, da tako kažem, reprezentaciju koja je bukvalno otišla sa minimalnim očekivanjima, što bi ja volao da se desi sa fudbalskom reprezentacijom iz najboljih namera. Da konačno ta euforija prestane, jer mislim da će lakše biti svima, što su košarkaši pokazali. I sad, baš me zanima, bio si, ajde da kažem, bio si tu i sa njima donekle, mogo si dosjetiš mnogo bolje nego mi. Koliko je to stvarno značilo igračima što su bez pritiska otišli? Ja mislim, dosta je važno i gde se igra. Jer ne može da bude isti pritisak u Manili i u Minhenu, na primjer. Jer u Manili na Srbe ćeš da letiš samo ako čekaju ispred hotela igrače, eventualno bilo je takvih ljudi, bilo je 100-200 navijača, 300, ne znam. Ali ne možeš ti da budeš po nekim... Dobro, sada postoje društvene mreže i tako dalje. Ti ako želiš sebi da stvoriš pritisak, možeš. Odeš na Twitter, odeš na Instagram i stvorio si sam sebi pritisak. Činjenica je da nije bilo te vrste pritiska tamo i činjenica je, bez obzira što naša košarkaška reprezentacija beleži bolje rezultate nego fudbalska kroz istoriju, da je na fudbalerima uvijek veći pritisak. Jer više, kada je svetsko prvenstvo u fudbalu, to gledaju apsolutno svi. Apsolutno. Kada je svetsko prvenstvo u košarci, naravno, to je također, posebno ako Srbija krene dobro, gledaju i to svi, ali nije isto. Definitivno nije isto i veći je pritisak na fudbalerima, definitivno. E sad, činjenica je da kroz istoriju da je naša košarkaška reprezentacija znala sa time možda malo bolje da se izbori. Činjenica je da
da su svetska i evropska prvenstva u fudbalu mnogo važna. Dešavalo se da na neko evropsko ili svetsko prvenstvo u košarci naši košarkaši jednostavno ne odu, njih petorica, šestorica otkažu. Ovde nema otkaza jer je svetsko prvenstvo u fudbalu apsolutno najbitnije takmičenje za svakoga. Ovde to nije slučaj i ponekad se svodi na to, na dobru volju nekih košarkaša da dođu na to prvenstvo. Tako da ta paralela je teško je napraviti, ali je činjenica da je recimo u Manili, koja je jako daleko, bilo skoro 30 predstavnika srpskih medija. Znači, okej, to nije pritisak, ali da nisu očekivanja, uvek su neka očekivanja. Pošalješ 30 predstavnika medija preko celog sveta, očekivanja su sigurno prisutna. Pa da, mi smo ozbiljni. I mi smo išli na treninge ostalih reprezentacija. Sam išao na trening američke reprezentacije, tu ima 7 novinara. Na treningu, ne znam, slovenačke reprezentacije, 5. Izvini, ako mogu da se nadovežem. Nemačka nacionalna televizija je tek prenosila finale. Jeste. Znači nisu prenosili ni jednu utakmicu. Jeste, prenosila je Magenta, specijalizowana televizija sportska, tek kasnije se uključila nacionalna. A na treningu naše reprezentacije je bilo 50 novinara kada su došle eliminacije. 30 srpskih i još 20, ne znam, španskih, nemačkih, slovenačkih. I onda dođe Svetislav Pešić i daje intervjue na 4 jezika. I onda, znaš, bitan si u tome, svi te gledaju, navikli su da si stalno tu, ti momci, ima tu i NBA igrača, ima trenera koji su sve osvojili. I nekako institucija se i osjetiš da si važan. I kao novinar koji to prati, osjetiš da si važan. Da si važan. Da. Znači, sila smo u košarci, ili? Pa jesmo, to je jedna dinastija koja se gradila dugo i činjenica je da u kakvom god sastavu da odemo, mi imamo neke šanse. Zašto, Ljubinko, ako smijem da pitam, da znam da to mnogi interesuje, zašto zadnja dva velika takmičenja, ako mogu i kvalifikacije da okarakterišem kao veliko takmičenje, zašto dva velika takmičenja posljednja smo odigrali tako slabo? Misliš na... Mislim na svjetsko prvenstvo i na kvalifikacije. Ja mislim da smo te kvalifikacije za svjetsko prvenstvo odigrali stvarno... Ne, mislim na svjetsko prvenstvo i kvalifikacije za evropsko. Pa dobro, ja mislim da ima tu stvarno i objektivnih razloga. Dobro, koji su? Mi koji smo, kažem, bili unutra. Mnogi naši igrači, nažalost, razmišljali smo da će svi doći onako full fizički spremni, ali bila negdje možda jedna trećina sezone u tom trenutku. Da, decembar, da. Ali stvarno neki igrači, počeo od Vlahovića koji je došao povređen, ne znam, Mitrović došao u to vreme povređen. Mnogo, da kažem, važnijih igrača za samu koncepciju igre, ono što je selektor tada spremao i što je razmišljao, je bilo u nekom trenutku fizički nisu bili, da kažem, na najviše mogućem nivou i to se osjetilo. Mislim da smo pre svega platili cijenu, da su neki ti igrači koji su važni za igru Srbije, u tom trenutku stvarno su bili možda na svojih 30, 40, 50%, što je vrlo malo, da kažem, za jedno takvo takmičenje, jer su svi tamo došli maksimalno fokusirani, maksimalno spremni da naprave najbolje moguće rezultate. I kada vi imate nekoliko igrača koji su vrlo važni za igru u takvom stanju, mislim da nije. Ali to je realna neka činjenica da je to bilo i oni su se polako oporavljali, to je bilo sve duže. Ali znate kako, kad mi smo počeli tada sa porazom protiv Brazila i imali smo, da kažemo, mnoge utakmice i protiv Kameruna i protiv Švajcarske, imali smo negdje u svojim rukama. Da kažem, možda smo presudili. Ali opet smo ispuštali svojih ruku zahvaljujući našim katastrofalnim potezima. Ono što je što posle kad se napravi analiza, kad se pravila analiza, kad se sve radilo, neke te stvari moramo da popravimo i ubeđen sam da hoćemo. Svi smo možda očekivali da ćemo i kroz ove kvalifikacije, možda to je sasvim normalno bilo kad smo dobili grupu da očekujemo, ali opet kad malo pre sam, ne znam, sa Popom, s kim sam pričao, oko toga, to su sve komšinski derbije i svi su bili, da kažem, onako nekako fokusirani da daju svoj maksimum protiv Srbije. I nije bilo lako, jer ako igrate protiv Crne Gore, to je stvarno jedan, da kažem, ozbiljan derbi bio i kad smo igrali u Podgorici i kada smo igrali ovde protiv Bugarske isto. Znači, ja mislim da su i Bugarska i Crna Gora, čak i Mađari, dali neki svoj maksimum protiv nas. Ali mi smo Mađare, dobro smo igrali sa njima, samo nismo imali sreće, ali... Odigrali smo jedno polovreme u dve utakmice, dobro. Pa mi smo stvarno odigrali tamo, drugo polovreme bilo odlično. Odlično drugo polovreme. To, drugo polovreme u Mađarskoj bilo odlično. Pa čak i ovde smo prvo polovreme igrali stvarno dobro i mogli smo... Ovde? Pa dobro, primili smo za dva gola, praktično iz dva udarca smo za dva minuta dva gola, ali smo drugo polovreme igrali, ali neverovatno je ono što se pitamo mi, izvini sada, samo mi primamo takve golove, čini mi se, znaš.
to je ono što nas voli. Mi bi srušili zemlju od slavlja kada bi se desilo treće ili druge. Znaš, ti si malo prerekao, mnogo se mi palimo očekivanja. Jeste. Znaš, opet, mi smo sve te, što kaže on, ne igramo baš nešto svi u ligama petice, ali svi su negde onako dobri, dođu, navikli smo i imamo utisak da ne trče nešto dovoljno, nego tek kad primimo golove, e, onda damo gas. Znaš, to ne damo gas odmah. To je sad već, ne znam da li možeš ili ne možeš, nije bitno. Ali prosječan navijač naše reprezentacije se uvijek hvata za trčanje. Recimo, na prošlom svjetskom prvenstvu, na prošlom svjetskom prvenstvu u Rusiji, na kome smo izgledali jako loše. To ćemo se složiti, jel kako? U sve tri, ajde, protiv Kostarike je to izgledalo okej. Protiv Kostarike je naš četvoro i još... Dobro, dobro. Naša reprezentacija je u grupi, mislim, pretrčala najviše od svih reprezentacija. Nije bitno samo da trčiš, nego i kuda trčiš. E, pa, to sam upravo teo kažem. Može se... Ovo nije, da ne smete, Ljubinko, sad mi nešto... Mi volimo reprezentaciju, ona je naša jedina. Ali pokušamo negde da dođemo do toga da probudimo svesti, možda i samim igračima, ako gledaju ovo, i stručnom štabu, negde da ljudi stvarno vole. Ja sam danas išao da vidim, znaš koliko je rezervisano odavde iz Beograda. Fudbalski savez dobija, ja mislim, 10.000 karata po utakmici, a u Gelsenkirchenu prima stadion 70.000 ljudi, znaš. O koliko će doći iz, ne znam, iz Austrije, znaš. Ne, imaćemo... Bez obzira da li se pali ili ne pali, mi ćemo, bit će nas 35.000 tamo. Samo svetsko i evropsko prvenstvo, kažem, doživljaj za sebe, možemo tako da kažemo. Svi ti ljudi koji dolaze, pre svega dolaze da gledaju jedan ozbiljan fudbal, ozbiljno takmičenje. Atmosfera na tim velikim događajima je nešto posebno. Tako je bilo i u Kataru kada smo bili sad. Tako će biti vjerojatno i u Nemačkoj. Mnogo naših ljudi ima koji su, negde Nemačka je u centralnom delu Evrope, tako da će mnogo naših ljudi došli, da li sa severa Evrope, da li i ove zapadne Evrope, nema bolje da li mesta Srbije. Za Srbiju da znači, se igra u Nemačku. Ako mi nije već u Srbiji. Ne. Pa bolje u Nemačkoj nego u Srbiji. Dijaspora više da navija. Tako je. Tako. Ma, ne samo zbog toga, nego i zbog celog ambijenta i okruženja. Znate koliko je ljudi u Kataru bilo iz Australije, iz Amerike? Neverovatno, neverovatno. Znači, vjerujem mi da znam, bio sam ja jedan jedini iz Srbije. Ne jedan jedini, ali sam upoznao ljude odande, odavde. Tako je. Moramo na reklame. Izvinite, samo na reklame. Idemo i vraćamo se bukvalno za 2-3 minute. Nastavljamo. Samo da kažem, imate broj telefona, znate da možete zovete da pitate šta želite. A Dare, ja tebe želim da pitam. Da li je ova nedelja možda prekretnica i za Zvezdu i za Partizan? Koji ove prethodne? Što, brate, dobro smo igrali ABA ligi oba. Mi smo pobedili... Kako ti pao taj poraz? Koji? Koji? Sa FNP-om. A da vi to ne pratite ili? Znači da smo odvalili FNP nešto 106-56. Ozbiljni razgovor vodim, gledaj, pusti momka. Važna nedelja svakako, s obzirom da se igraju ta dupla kola, da je uspeh zabeležiti dve pobede u duplim kolima, da je vrlo intenzivno i vrlo teško to uraditi. Za Partizan je dobro što obe utakmice igra kod kuće. Dolazi Mirotić? Ne. Nije hteo ju, višao. Pa kažu da ima problema sa Ahilovom tetivom, nije igrao ni sad za vikend u prvenstvu, neće igrati ni, oni igraju, mislim, sutra sa Bajernom i neće doći u Beograd, mislim, ja propušta nekih dve nedelje. I nama ne igra Kaminski, tako da. Da, ne igra Kaminski Partizanu. Važne utakmice svakako, jer sad se stvarno ulazi u taj period kada i Zvezda i Partizan moraju da podignu i nivo igre i nivo rezultata. Mislim da sama tabela nije toliko nešto sada kritična ni za Zvezdu ni za Partizan, jer su sve ekipe u pobedu dve, neračunujući Real, ali mislim da bi i Zvezda i Partizan mogli da igraju bolje od ovoga. Sad ću da ti kažem, je li ti kritična igra? Pa ne mogu da kažem kritična, ali da bi mogla i da bi trebalo da bude bolja, trebalo bi. Da bi, jer i Zvezda i Partizanu je cilj da uđu u play-off, ili bar u play-in, pa kasnije u play-off, ako ikako moguće, da bi to uradili, moraju u kontinuitetu da igraju dobro, da ne bude padova u igri. I Zvezda i Partizan su to pokazivali na nekim prethodnim utakmicama. Sad opet, Evroliga je zaista takva da sve ekipe imaju uspone i padove, osim opet pomenutog Reala, koji je to opet odigra fenomenalnu utakmicu protiv Fenerbahča. Oni su odigrali odličnu utakmicu, pa su na kraju
izgubili. Dakle, vrlo ujednačena Evroliga, mnogo je oscilacija, mnogo je povreda. Evo, Efesu fali sada 6 ili 7 igrača. Oni igraju protiv Panathinaikosa sutra. Bukvalno imaju jednog igrača iz petorke. Dakle, i to utiče jer je veliki broj utakmica. Zvezda gostuje u Španiji, sreda Valencija, petak Vitorija. Gostujemo jednoj sjajnoj ekipi po meni Valenciji koja je ovako iznenadila. Gostujemo i Baskoni koji je Duško Ivanović prodrmo. Jel misliš da može da se nešto napravi? Pa, Valencija je fenomenalno počela sezonu, ali su iskoristili i dobar raspored koji su imali. Treba Evroligu malo raščlaniti s obzirom da se igra, kažem, veliki broj utakmica u kratkom vremenskom periodu. To rade i treneri, to rade i klubovi generalno. Prave se neki mini ciklusi gde imaš veće šanse da pobeđuješ, gde imaš manje šanse da pobeđuješ. Jednostavno, Valencija je na početku pobeđivala jer je imala veće broj utakmica kod kuće i imala nešto lakši raspored. Oni su trenutno u seriji od 5 poraza u Euroligi i bili su prijatno iznenađenje i Valencija, s obzirom da nije ni trebalo da igra Euroligu ove godine, ušli su umjesto Gran Canaria koja je odbila da igra, odnosno nije im se isplatilo, jel? Oni su promenili određene stvari, promenili su i generalnog menadžera i promenili su mnogo igrača. Dubljević koji je igrao 10 godina tamo je otišao. Dakle, jedan novi početak za Valenciju. Oni su to malo izmenili. Mumbru je ostao kao trener, iako je i ispred njega, odnosno iza njega, stavio jedan znak pitanja. I oni su krenuli dobro, ali sada su u padu. I, znači, može se iskoristiti? Apsolutno. Zvezda ima igru i ima igrače da dobije tu utakmicu. Zvezda je pobeđivala Valenciju u nekim situacijama gde nije bila u nekoj formi, pa ode tamo po pobedi. Znamo da je i Zvezda u Vitoriji i u Valenciji. Čekaj, izvini, samo gledalac čeka već duže, pa ćemo nastaviti. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, Milane, dobroveče. Izvinite što ste čekali malo. Pa, dobro to, i nije strano u zemlji Srbiji da se čeka malo duže, ali važno je doći i stići na red. Tako je, ali ja kad... A evo, prvo jedna pohvala tebi, Milene, i Popu takođe, ovo je jedna lepa emisija, ja koliko mogu da stignem da je redovno da je gledam, a pozdrav i vam tvojim gostima u studiju. Hvala. I jedno pitanje za veliku fudbalsku maga i fudbalskog stručnjaka našeg Dubinka Drulovića. Kako reaguje na veoma tanak kvalitet sa kojim se susreću u omladinskoj reprezentaciji Srbije? Da li se složio sa mnom, moj opšti utisak je da nam je sve slabija i slabija baza, pa bih volio da prokomentariše koji su uzroci i šta, ne samo on, šta društvo fudbalsko srpsko planira, kakve rezove planira, jer nama se ne piše dobro koliko već za 5 do 6 godina. Mi smo od jedne reprezentacije koje je u sklopu nekadašnje nesretne Jugoslavije važili za neke kobojagi i Brazilce, sada sve više ličimo na San Marino, na Litvanci. Kogod nas dovati, on nas napuni do vrha i ponizi. I ja bih mu poželeo zaista iskreno svu sreću i da svo njegovo znanje pretoči u jedan rezultat, jer on to zaslužuje i kao čovjek i kao igrač. A voleo bih da prokomentariše, ako može iskreno, znam da postoji sigurno ograda zbog kojih u medijima mora da nešto sačuva i unutar kuće, ali ovo što sam uspio da vidim za U21, ne bih, i to su zaista mladi ljudi, da ovde sad nekog etiketiram po imence, ali bojim se da nisu ni za nekadašnju beton ligu. Eto, to je moje pitanje i jedna molba za Milana i Popa. Kažete. Poradite sa vašim kolegama da ne podilaze klubovima, da ne dolaze na konferenciju za štampu, da poraz umanjuju, a pobede da preuveličavaju. Znači, pored ove komponente koja fali u srpskom fudbalu, stručan i bazični rad, fale i oni koji prate fudbal. To nisam ja koji prati 40 godina fudbal kao jedan iskreni navijač i kao jedan ljubitelj, nego nam treba jedna sila novinarska koja će svaku nepravilnost da
istakne i da se da proba da utiče na rešenje. Hvala puno, zato smo Pop i ja napravili ovu emisiju. Jeste, ja ću vam reći isto iskreno, kada fudbalski klubovi, svidelo se nekom ili ne, budu prestali da plaćaju svoje novinare, ta će doći pravo novinarstvo u Srbiju. To sve prekino, tako je. Da, pozdravio bih i zahvaljujem se na lepim rečima, ali ja mislim da negde svi mi koji radimo u fudbalu, da kažem, mora se okrenemo toj bazi. Vi znate dobro da zadnjih godina kod nas su mnogo popularne te škole fudbala, gde svako može plaćajući, ja mislim da to nama malo fali, plaćajući da kažem da trenira, da se bavi fudbalom. Ranije kada smo mi bili, radila se vrlo jedna ozbiljna selekcija i to je mnogo važno. Sada imate, da kažem, mnogo tih škola fudbala gde možda dečaci, klinci treniraju u nekom zatvorenom prostoru, gde igraju matinele, gde ne mogu možda da se dovoljno treneri posvete, jer pre svega je bitan je kvantitet, ne kvalitet, i ne mogu toliko da se posvete tim mladim igračima koji treba jednog dana, da kažem, igraju na vrhunskom nivou. Tako da možemo da kažem da krenemo te baze koja je izuzetno važna, pre svega po meni je na ozbiljna selekcija i jedan ozbiljan rad sa tim mladim ljudima da oni jednog dana, kao što smo mi nekada bili, ja kad se setim šta sam ja sve prošao kao igrač, kakve sve selekcije i sve to da bi došao na jedan nivo, da kažem, da igram na jednom vrhunskom nivou. Stvarno smo imali tada ozbiljne trenere, ozbiljne selekcije. Stvarno se radilo da ti mladi igrači možemo budu pre svega dobro edukovani i fudbalski i ljudski i da dođu na jedan nivo da mogu, da kažem, da predstavljaju jedan veliki klub, a pre svega reprezentaciju svoje zemlje. Možda nam to malo fali da svi mi koji radimo u srpskom fudbalu, ja bih rekao da se suzio negde taj, ajde da kažem, izbor igrača u bilo kom sportu, jer ja sam pre neki dan negde gledao neku televiziju i pročitao sam i čuo sam, u stvari, izvinjam se, da samo 12% dece u Srbiji se bavi nekim sportom. Istina živo. Tako da je to možda i za celu našu zemlju, da kažem, jedna vrlo, vrlo važna informacija. Ali Ljubinko, to je, izvini samo, to je generalno problem, globalni problem. Tako, evo, Real Madrid kaže prvi put u životu oni moraju da idu da traže decu. Da su ranije toliko dece dolazilo da su oni pravi, sad prvi put idu. Ali nije samo to problem. Veliki klubovi, Zvezda, Partizan, Vojvodina, Čukarički, oni prave selekcije i najbolji klinci igraju tamo i radi se ozbiljno sa njima. Mora mnogo da se radi na jednoj dobroj selekciji, da se posveti vreme. Ali kvalitet fudbala mora da se digne ovde generalno. Kvalitet takmičenja. Tu ima milion stvari. Izvini samo, niko o tome neće pričati. Ova zemlja je za ligu od 12, po meni čak i za ligu od 10 klubova. To prvo mora da se... Ti ćeš automatski tad imati više kvalitetnih utakmica. 4 puta ćeš igrati s Partizanom, govorimo o Zvezdi, na primjer. 4 puta sa Čukaričkim, 4 puta sa TSC-om, 4 puta s Vojvodinom, 4 puta recimo s Novim Pazarom, koji sada napravio sjajan i uvek je Novi Pazar teško gostovanje. To je već 16 dosta teških utakmica u prvenstvu. Pa zar to nije poenta da se igra i kroz utakmice da se raste? Naprimjer, to je jedan segment. Slažem se da bi možda smanjenje lige za naš. Mi kao zemlja, mi nismo populacijalno nešto mnogo velika zemlja. Pa tako je. Znači, to neko, da kažem, da svedemo negde našu ligu na manji broj možda klubova, dobili bi na više na kvalitetu, možda verovatno. I kao što si možda rekao, možda bi gledali 4 puta Zvezdu i Partizan u toku godine ili, ne znam, TSC, Čukarički, te utakmice Vojvodina, svi bi se trudili da budu bolji. E sada druga je stvar, ajde da kažemo, neki interes da te manje sredine da se... To si dobro rekao, interes. Pa dokle interesi. Opet kažem, ja sam da imamo u Evropi neki klub koji valja. Ja mislim da interes pre svega, kad mi sve analiziramo i razgovaramo o tome, mislim da je pre svega kod nas moramo da imamo tu dobru bazu i da poradimo na tom intenzitetu same igre naših klubova i naših igrača. A šta je sa U21? Ovo što je pitao gledalac. Pa iskreno, evo, ja sam... Uzao si vruć krompir. Vruć krompir nije normalno, nije bilo lako, ali pre svega i momcima sam rekao, kada sam ih preuzeo, rekao sam da moramo da imam ambiciju, da ja ne verujem u njihov kvalitet, ne bih preuzeo reprezentaciju. Možda je sužen malo izbor, kad pogledam i kad pravim te spiskove i kad gledam igrače koje se ima, možda je sužen malo izbor igrača koji su trenutno kandidati za mladu reprezentaciju, ali mislim, generalno to je, dešava se gotovo u svim, da kažemo, selekcijama. Ali, generalno, ima kvaliteta, možda bi bilo da, ajde da kažem, zbog same konkurencije, da imamo još nekih kvalitetnih igrača na nekim pozicijama, da taj kvalitet podignemo na mnogo viši nivo, ali potrebno je vreme. Meni će isto tako biti potrebno vreme. Upoznao sam momke sada prvi put. Mnoge od njih sam znao jer su bili kod nas u A selekciji, jer ih je selektor Stojković zvao neke, pa sam ih zvao, ne znam, od Ratkova, Ilića, Lučića, Mitrovića. Tako da njih sam dobro poznao, Ilića, golmana. Tako da su bili sa nama jedno vreme,
ali ima tu kvaliteta, moramo da radimo na timu, mislim da je tim najvažniji. Nekad, i da kažemo, najbolji igrači ne mora znači da su dobri za tim, znači ima igrača koji su timski onako orijentisani, koji timu donosi jedan drugi kvalitet koji je potreban tom. Svlačionica, jel? Svlačionicu i sve to ostalo. Mislim da je potrebno neko vreme, ali već imam totalno, da kažem, onako pravu ideju gde i šta i kako treba da negde radimo u nekoj budućnosti da bi stvorili samo opet jedan tim koji će biti onako konkurentan, možemo tako da kažem, ostalim selekcijama. Videli smo na kom nivou igraju Englezi, a većina njih igraju Premier Ligu, igraju u ozbiljnim klubovima. I kad pričam sa tim našim igračima koji su na stranstvu, svi pominju taj intenzitet. Mnogo im je teško tamo, nije im lako, zato što ja sam, da kažem, dugo godina imam to iskustvo, radio u Portugalu i znam Portugalcu, teži je trening nego utakmica. I mislim da kada dođe utakmica, onda igrate vrlo lako, mislim. I Portugalci imaju jednu izreku... Što mi ne napravimo? Ne, Portugalci imaju jednu izreku, kaže, reci mi kako treniraš, reću ti kako igraš. Tako da je to vrlo važno. Mislim da je sam trening najvažniji. Ništa, želimo ti da uvedeš takav sistem ovde. Je potrebno neko vreme da se okrenu. Vremena imaš, ti si Ljubinko uradio. Ja mislim da si vodio jedan put ta selekciju protiv Brazila. Pa bio sam ja vede selektor 4 utakmice i imao sam... Da, to je bilo svetsko prvenstvo 2014. Jedna od boljih utakmica reprezentacije tada naša. Pa tad sam imao dogovor i bio sam na izvlačenju za to evropsko prvenstvo kao vede selektor u Nici, sećam se. Imao sam dogovor tadašnji predsjednik Fudbalskog saveza Tomislav Karadžić, pružili smo ruku, sve se bili dogovorili. I onda je ono po srpski su, kažem, oni učinili sve da ja neki ljudi, da ja ne budem selektor, se plašili opet da ću napraviti neke dobar rezultat. A obećao sam bio Tomislavu Karadžiću da ću ga odvesti na rost. Jesu se plašili da ćeš napraviti. Igrali smo odličan futbol, ne znaš da to, stvarno smo igrali odličan futbol, protiv Brazila smo igrali. U 4 utakmice, stvarno smo igrali super, stvarno smo imali jednu ozbiljnu reprezentaciju. A vidiš, ovo je dobra rečenica, ovo je sve objašnjivo srpskom fudbalu. Plašili su se da ću napraviti dobar rezultat. Jer pre toga smo bili prvaci Evrope sa ovim momcima koji su bili, da kažem, prvi put u istoriji, na to sam izuzetno ponosan, jer stvarno smo napravili jednu ozbiljnu selekciju i dobru ekipu koja je, da kažem, u polufinalu pobjedao jedan Portugal sa Bernardo Silva, sa Cancelom, koji su ili u finalu ovaj Rabiol, yes. Martial. Oni su bili stvarno Francuze, dobili u finalu. Nije ništa slučajno, jer smo stvarno radili na ozbiljnu selekciju, doveli te momke na jedan nivo da možemo da se takmičimo sa najboljima i da pobeđujemo najbolje. To želimo da uradimo sada i u ovoj mladoj reprezentaciji našoj. Ako, pazi se ako napraviš dobar rezultat. Pa ne, ali mislim, to je istina. Tole me jednom kritikovao, govorio si par puta protiv mene. Ne, ja sam samo govorio ono što je istina. Mi smo imali dogovor, bilo je samo da pokojni Petko Ilija je došao po mene, sećam se da idemo da to završimo, da nešto, da kažem, u tom trenutku bio neko koji je bio tu između mene kao selektora, vede selektora i bilo je sve dogovoreno. Otišli smo da potpišemo ugovor i onda je sve palo u vodu. Ali tada sam Toletu rekao da ga sigurno vodi na evropsko prvenstvo, ali on kaže da su uzeli tada Dika advokata i znate kako se da, došli. Znam, odličan je. Dare, pre nego što ti dam reč, samo gledalaca da još jednog da... I dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Dobro veče, pozdrav za sve u studiju. Hvala. Emisija je fantastična, drago mi je da je konačno stigla ovako jedna direktna emisija gde se može razgovarati o svemu otvoreno. I hteo bi da postavim pitanje za Ljubinka Drulovića, da li možda Fudbalski savez razmišlja o tome da se uslovi utakmice kvalifikacija za bilo koje takmičenje evropsko ili svetsko, igraju na novim stadionima u Loznici, Leskovcu, Zaječaru, pošto je tu publika željna fudbala i sad smo videli u Leskovcu da je bio skoro pun stadion. I još jedno pitanje, malo pre ste spomenuli da je mnogo bolja liga od 12 klubova. Ok, možda zbog jačine, slažem se, ali šta će biti u ligi ako sada već imamo 6 belgijskih klubova, očekujemo da uđe i Ofka Belgrad kao sedmi, kako će to biti liga Srbije? Ne, to je London liga. Ili 10 klubova, tako. Samo je to interese. Hvala puno. Dobro, hvala. Evo, Ljubinko, pre nego zapamtit će Dareta, hoću da pitam. Dare, već je, imao si odličan tekst koji se meni mnogo svidao, izanalizirao si po meni vrhunski igru Crvene zvezde i pojedinih igrača. I sad me zanima ovako, kao neko ko se dosta prati košarku i prilično razume u nju, Zvezdi očigledno fali play. Kako bre ljudi? Zvezdi, evo, mogu ti objasniti. Lajke me. Neipir ne postoji, Teodosić
nije sa svim kvalitetima i sa svim, mislim da se bori više nego ikad da mu je stalo igra, ali Teodosić ne može da bude prvi play zbog fizike godina i toga. Znači, a šta mora... je Snapierom? Šta je Snapierom? Da. Da, sad ću čuješ. Sad me zanima, gledaj, čekamo ga, svi ga čekaju, čekaju, već je pola sezone. Ja mislim, znaš koliko se ja sreću što smo mi kompletirani Partizan, nama niko ne treba. Mislim da je, dokle se čeka i šta se radi u ovakve situacije? Pitanje je pre svega za Napiera, jel? Da. Pa, znaš kako, kad dovedeš igrača, te reputacije, te cene i tako dalje, i kada se nađeš u ovakvoj situaciji da on ne da igra ispod očekivanja, nego on igra ispod nivoa... On ne igra. Eto, to je najtačnije. Igra trenutno ispod nivoa ABA lige, da. Bukvalno. Došli smo u situaciju da on ne igra loše, nego da igra bukvalno neprepoznatljivo. On je došao kao igrač koji je nešto radio u svojoj karijeri, nije došao tu slučajno. Logično je da su navijači prvo reagovali loše, da su spontano počeli da mu zvižde, onda se prepoznala neka podrška i sa igrača i generalno neka energija se stvorila, pa dobro, ajde da se malo da podrške. I on dobija tu podršku i dobio ju je i na utakmici Evrolige, ne znam gde mu Teodosić daje pas, on daje trojku. Teodosić... Ovo lice ne uzvraća. A znaš kako, ne mogu da kažem da njemu nije stalo, ali je činjenica da ovo sada ne liči ni na šta. Mislim da to nije taj potreban kvalitet. On kvalitet posjeduje, ali kvalitet njegove igre trenutno ne postoji. E sad, šta da radiš u toj situaciji? Pa logično je da pokušaš kada si već uložio nešto u njega, da probaš da izvučeš iz njega što više. Pola sezone dare prošlo. E, sada dolazimo do perioda gde realno čekanju je već... došao kraj, jer to čekam da čujem. Dolaziš do toga da ekipa sad njega pokušava da podigne. Ali može da dođe i do obrnutog sistema, da on povuče ekipu na dole, ako mu se bude davalo previše na značaju. Činjenica je da iz ove perspektive, da je to promašeno pojačanje, da to nije bilo dobro. Neki, mislim, Teodosić, to što si rekao, on je doveden da igra 30 minuta, on je doveden da tu bude backup, da svojim iskustvom pomogne. U pojedinim trenucima se nametnu kao apsolutno prvi igrač, kao prvi igrač ekipe i kao najkonstantniji igrač ekipe, ali malo je sada i Miloš pao, što je potpuno normalno, zbog potrošnje i svega ostalog, i količine utakmica. Tako da, sa Napierom, iz ove perspektive, najbolje bi bilo da se... nađe neko rešenje, verovatno da on više ne bude član Crvene zvezde. Možda dođe u Partizan pa procveta kao Panter. Ali to uopšte vidi. Znači, ne znam, ajde, ti si pomenuo Partizan. Da. Ali da li Partizan, da li neki drugi klub, uopšte ne mora da znači, on je u Armaniju, koliko prošle sezone, igrao jako dobro. Jednostavno, dešavaju se neke stvari, desi se da igraču ne prija... Možda je vaša grupa teža nego Partizanova, ne znam. Ne prija ambijent, ne prija mu ekipa, ne znam, znaš, vidim da se potegla ta priča, da, mislim, to nije od juče, ali se pojavila u javnosti ta priča, pošto je on izjavio da su mu žena i dete otišli u Ameriku, da nisu mogli ovde da žive i da će se vratiti u nekom trenutku, ali da mu je, jel, teško, opet doživio i prelom nosa, pa mora da igra sa maskom, to jesu neke stvari... Znaš, to nije prijatno, definitivno. Sve se slažem, ali mislim da ga mnogo opravdavam. Ali on je igrao dobro, nikada nisu bile takve okolnosti, to je problem. I igra sve lošije i lošije. Sad smo došli do toga da on ne pravi razliku ni u ABA ligi, dakle da je jedan od najlošijih igrača Crvene zvezde i u ABA ligi protiv Krke i protiv Cibone, gde je očigledno mu se daje minutaža i pokušava se da on tu sad nešto. I to je sve okej. Da probije. Ne, to jeste, mislim, šta da radiš, moraš da pokušaš da izvučeš iz svog igrača najviše što možeš. Nije on jedin igrač koji je u lošoj formi u Crvenoj zvezdi. Šta igra Gedraitis? Nije, sve se slažem, sve se slažem. On je jako bitan igrač za Crvenu zvezdu. Ta dva igrača su došle kao možda najizvučnije pojačanje Crvene zvezde. A Zvezda, da kažem, u ovim trenucima igra dobro, jer su neki drugi igrači, od kojih se možda nije očekivalo da toliko povuku, povukli. Vratio se Lazić, Lazarević je tu, odigrali su fenomenalnu odbranu u drugom poluvremenu na bekovima Efes. To su neke stvari koje prave razliku, pa dođe Nedović i odigra da 15 poena za četvrtinu i tako dalje.
jednostavno povuku neki drugi igrači. Zvezda je dovela tri centra, a najbolji centar je dalje Luka Mitrović, koji je ostao tu i koji... A najbolji su naši igrači, to je point. Koji po mojim saznanjima igra i za najmanje novca u toj centarskoj liniji, a igra ubedljivo najbolje, a ove sezone je uveo i to da igra fantastičnu odbranu na protivničkim spoljnim igračima, odnosno tim krilima koja ga napadaju. Pa čekaj, ti čekaš bre Lazića kao Jordana da se vrati da povuče ekipu energetski. Ali razumeš, nije samo energija. Sastav je tako napravljen da bez Lazića i Hange je jako teško napraviti petorku koja može uporedo da igra odbranu i napad. Slažem se. Tu se stvorio veliki problem. I stvorio se problem što su se povredili stvarno u istom trenutku. Mislim, sad to zvuči kao baš onako alibi, ali realno, bar jedan od njih dvojice je jako bitan za Crvenu zvezdu u visinskom smislu i u smislu agresivnosti. Vidjet ćemo kada će se Hanga vratiti, on ima problema sa kolenom. Zvezda u kompletnom sastavu može da igra dobru košarku, ali nisam siguran da je ovaj sastav dovoljno dobar da obezbedi play-in, što je prva ideja. Ne, daj Bože da izgubi to duplo kolo, šta bi će onda u ponedjeljak biti Milane? Ja se plašim. Evo, barem jedno od ovih. Ne, ignorišemo košarku. A? Da, bit će opet. Imamo rukomet i futbol. Jasno, joj i rukomet. Ljubinko, je li ima FSS neki plan za manje sredine? Pa ne, evo. Stvarno, ko određuje to? Zašto se ne igraju u Novom Sadu, u Nišu? Ne, vrlo je, da kažem, važno da kažem ono što je u stvari bitno. Ja ću kao selektor Mlade reprezentacije učiniti sve da mi već u narednu utakmicu igramo, da kažem, na jednom od tih stadiona. Protiv Severne Irske u martu, znači 26. marta igramo tu utakmicu i verujem da će igrati da li u Leskovcu, da li u Zaječaru, da li u Loznici, ne znam. Sada je pitanje. Veliki je tu problem kada igra A selekcija. Obično A selekcije imaju čarter letovi, onda mogu da slete u Niš, mogu da slete nebitno u Beograd, bilo gdje da se igra utakmica. Mogu slete u Leskovac. Ali je problem, vidite, pravilo neko koje važi, onda ljudi to možda ne znaju, i pravilo neko koje važi da zavisi mnogo i od protivničke ekipe, znači protivničke selekcije. Kada oni slete u Beograd, obično dolaze direktnim letovima, Mlada selekcija, mi letimo nekim direktnim letovima pa pravimo konekcije, nebitno. I onda kada oni slete u Beograd, maksimalno mislim da se može odigra 100 nešto kilometra dalje od Beograda. Eto ga Novi Sad. Tako da, pa sad smo igrali u Bačkoj Topoli, protiv Engleske smo igrali u Bačkoj Topoli, bili smo u Novom Sadu cijelo vreme i trenirali na stadionu Vojvodine, ljudi su nam izašli u susret, iako uslovi vremenski nisu baš onako bili idealni i oni su čuvali taj teren, ali hvala im na tome. I šta hoće, i u Bačkoj Topoli stvarno je to fenomenalan stadion, nov stadion. I sada planiramo negdje da u martu već igramo, da kažem, jednom od njih stadiona. Problem su pre svega da li će pristati Severna Irska kao selekcija, pošto da li žele da putuju 3 sata do Niša. Kod nas, ne, do njih, od njih zavisi dosta, jer oni su ti koji otprilike postoje ta neka pravila. Ne, ali ima pravila, nama ne fale samo stadioni, nama i aerodromi fale. Nama je problem. I WC na stadionu. Ne, nama je problem infrastruktura, pre svega hoteli. Jer vi morate da imate jedan hotel za nas, jedan hotel za protivničku reprezentaciju, jedan hotel za ljude iz sudije iz UEFA ili delegate, tako da imate, a to ide 4+. Mora 3 hotela, to su pravila. To su neka pravila koja mora se ispoštuje, ljudi to ne znaju, i problem je na primjer bio sad i u Leskovcu kada su bili u Nišu, pa su iz Niša pustovali za Leskovac. Jeste, Niš ima super, tako da je, ali ne znam da li si primetio ranije kada... Problem je to i u Zaječaru. Sada su moramo... Bugari morali da pristanu da bi se igrali u Leskovcu. Tako je, Bugari ima lakše da moraju da pristanu te selekcije. Šta, blizu im je tu, šta je oni Bugari? Nama, na primjer, ovdje, ako Severna Irska sleti u Beograd, mi bi možda mogli da igramo opet, da kažem, u Novom Sadu, daj Bože u Loznici, daj Bože u Zaječaru. Bilo bi dobro ako oni pristanu, ali opet kažem... Mi u Beogradu, ne znam da ste primetili, pa da idemo na slušalce, smo jako u velikom kompleksu kada je reprezentacija u pitanju. Ne, ja bih volio da igram, iskreno da vam kažem, ta konekcija nama potrebna, po meni, između publike. Mislim da bi stvarno na tim stadionama sada bilo dosta publike, atmosfera fenomenalna. 34%. Stadion su mnogo dobri. Imaju problema nešto, ukoliko znamo, u Loznici, pa treba neke kreške isprave koje su imali prema tim propisima UEFA, ali na primjer u Zaječaru kažu da je top stadion, stvarno super, i ja bih eto volio, daj Bože, da što se mene tiče, ja ću činiti sve kao selektor da... Mi ćemo te podržati, imamo nekog na vezi, halo? Halo, dobro večer. Dobro večer, s kim pričamo? Zovem iz Zaječara, Nenad ovde. Pozdrav svima u studiju i napokon jedne misle koje ulazi u Crvenu zvezdu sportske problema. Samo bih ovako jedno pitanje da vam postavim svemu sudiju. Naša reprezentacija je igrala fenomenalno do Portugalije. I bilo je Milena gledati utakmicu i kao da je nešto krenulo napokon nešto dobro. I odjednom jedan pad na 20 stepeni unazad. Kao da prvi put uzimamo da igramo fudbal. I se učimo kao da
ne možda su kopilo trene, stalno neđe neke igrače, neke nove kombine i sve gore i gore. A onda najbolje izjava, kaže, igrali smo dobro, nemam šta da, da igračima nađem neku manu, a mi izgubimo utakmicu. Ne, mi to nije jasno kako igramo dobro, utakmicu izgubimo. I još jedno pitanje za Popa. Ja sam Partizanovac. Kada će napokon biti termo Vazuru iz uprave? Ili on, ja bi ga sutra otero, brate, da mogu, ali ne mogu, zacementirao se. Drži sadašnja vlast, da, jer njima tako odgovara loš Partizan. Ma nema to veze sa tim, brate. Nema to veze sa tim, njegov statut je nekako zaštićen. Mislim, ako čovjek nema obraz da zbog njega ne dolaze ljudi na stadion i da, koliko sam sad čuo, bit će još nekih problema i to oko priprema, nema pojma. Ja nemam tu moć, to i ovi grobari mogu, moraju da prekinu bojkot ili ga ovako nikada neće oterati. Eto. Hvala puno. Ljubiko, vidiš, ovaj već dvoje, troje gledalaca slično ovaj gleda. Ja moram da priznam da velika većina naroda gleda ovako, kao što, i pošto Pop i ja i zbog ove emisije pričamo dosta s ljudima, mi hoćemo da budemo glas naroda, ne samo naše, nego opipavamo puls, pitamo, pričamo. I ja znam da ovako velika većina ljudi razmišlja, da li možda malo samo kritike fali vama? Pa dobro, ja mislim, pozitivna kritika uvijek je dobro došla. Mislim da svi smo mi svjesni kada igramo dobro, kada ne igramo dobro. Mislim da je to, svaka utakmica je, to je živa igra. Normalno da mi želimo da pobedimo. Ne postoji, ja mislim, ni jedan igrač u reprezentaciji Srbije, bilo kojoj selekciji, da ne želi da pobedi. E, druga je stvar, igrate onoliko koliko vam protivnik dozvoli nekada i to se dešavalo. Mi moramo da budemo, opet kažem, realni. Za zemlju našu, po meni, je uvijek najvažnije da odemo na ta velika takmičenja. To je već jedan ogroman i veliki uspjeh. Mnogo smo tih velikih takmičenja propustili zadnjih 20 godina. Ja to nikada, me neko rekao 2000. godine, nećemo igrati 24 godine Evropsko prvenstvo. Tada smo Piksi, sada kao selektor, Đorović koji je njegov asistent, ja zadnji put igrali kao igrači, a mi već imamo 50 neku godinu, 24 godine je mnogo veliki vremenski period da se ne pojavite na jednom takvom takmičenju. I meni je stvarno bilo tada nezamislivo da kažem to, ali sam bio ubeđen sada, kažem, kada evo od dolaska Dragana Stojkovića na čelo reprezentacije imamo jedno svetsko, bili smo prvi u Ligi nacija, imamo jedno evropsko, bitan je taj kontinuitet. Daj Bože da on čovjek ostane. Mi se samo plašimo ništa više. Da on čovjek ostane. Bitno je to, ja kažem, kad imate kontinuitet, uvijek je veća mogućnost da napravite rezultat. Znači, vi jednostavno naviknete da igrate ta velika takmičenja, igrate protiv najboljih, svjesni ste kakvi mora da budete, da kažem, na tom takmičenju, da bi napravili rezultat. Hvala Bogu, i taktički, ajde. I da kažem, bilo kom, i fizički, bilo kom, morate da budete perfektni, jer svi ostali stvarno ozbiljno rade. Ja sam mnogo godina proveo u stranstvu i kao igrač i kao trener. Mislim da sve reprezentacije danas ne možete nikog lako da pobedite ukoliko niste vi na jednom maksimalnom nivou. Ste vidjeli Luksemburg što radi? Pa vidjeli ste, dobili su Bosnu, dobili su. Pa, kolege i ja sa sport kluba radili smo u tom periodu jedan fudbalski podcast, zvao se Piramida radosti. I tada je Tumbaković bio selektor i po mom mišljenju radio je, on je postavio tu odbranu sa trojicom pozadi i uvideo čime raspolaže naša reprezentacija i na koji način bi u suštini trebalo da igra. Mi smo i tada pričali i podržavali apsolutno, još dok Piksi nije bio među kandidatima, da bi on trebalo da bude selektor. I dolazak Piksija je unapredio i taj sistem i samu činjenicu da, uz dužno poštovanje Tumbakovića koji je uzatan trener, nije isto kada u slačionicu nacionalnog tima uđe Ljubiša Tumbaković i kada uđe Dragan Stojković Piksi. I to je za reprezentaciju veoma važno, da neko tako veliki, koji je veći i od svih ovih igrača, koliko god su ovi naši igrači fenomenalni, mislim, za mene je Piksi najbolji naš igrač svih vremena, ali to sad na stranu, da je to, jer ti u reprezentaciji ne možeš ti mnogo vremena da radiš. Ti momci dođu 4-5 dana, odigraju, odu, nije isto kao u klubu. I vrlo mali broj reprezentacija. Ljudi kada bi malo više obratili pažnju, na svetskim prvenstvima i na evropskim prvenstvima se ne igra posebno kvalitetan fudbal. Mi volimo ta takmičenja zbog tog nacionalnog naboja, zbog takmičenja, zbog... ali vrlo mali broj izuzetno kvalitetnih utakmica se odigra na svetskom prvenstvu u fudbalu. I posebno na svetskom prvenstvu. Ali se odigraju takmičarske utakmice. Ne, ne. Takmičenje, naboj, sve je tu i mi zato to obožavamo i uvek ćemo to gledati. I igra se jednom u 4 godine da se uželimo i tako dalje. Deli mišljenje koje je gledalac rekao da Srbija od Lisabona igra samo lošije.
da ne igra dovoljno dobro, da ni jednu celu dobru utakmicu nije odigrala, da ima dobrih perioda, ali uvek pričamo o jednom poluvremenu koje je dobro, o 30 minuta koje je dobro, pa gubili smo 2-0, pa smo sad napali, pa nismo imali sreće. Na faktor sreće sam posebno osetljiv. Šta je nesreće? Ako pogodiš stativu, ne, stativo je promašaj. Gol je 7.32 sa 2.44, ako pogodiš stativu... Reče, ne znaš mnogo o futbolu. To je promašaj. Pa dobro. Upravo je. Ne, ja znam, radio sam dugo futbol. Šalim se, vrati, malo nego, da se nasmejemo. Nego hoću joj kažem... Da idemo na reklame, pa zapamtite da ti reku, molim. Ajde. Gde ste tamo? Evo, pošto ljude baš... Pošto čovjek nema pojma o futbolu. Da, pošto Dare nema ništa, ne zna o futbolu, ne prati. Evo malo da ga podsjetimo. Žeb je bio neki za evropsko prvenstvo, izvukli smo Engleze, Dance i Slovence. I evo da vidimo šta je... Ajde prvo, ne znam koji redom, ali ako možemo, baš me interesuje šta je Southgate rekao kad je video s kim igra. Dobro, korektno, znaš. Engleski. Engleski, korektno. Ajde da čujemo i Pixija. Neće oni, samo ti gledam nešto. Neće oni mnogo lako ići sa nama, verujem. Dobro, ajde da čujemo i Pixija pa da prokomentariš. Korektno. Šta vi mislite? Mene baš ti zanimaš, Dare, šta će da kažeš. Da, pa meni se posebno kada je Pixija došao sviđala njegova retorika. Ta pobednička retorika, ma šta, idemo mi lagano osvajamo, ne lagano, ali idemo, nema veze Ronaldo, nema veze bilo ko, idemo na pobedu, napadamo. I malo je odstupio od toga, ali je sistem igre manje više isti u smislu ofanzivnog futbala, jer, što je i logično, jer bolji deo našeg tima su napadači na protivničkoj polovini. Ali nisu takvi bili odbrambeni igrači u onom ciklusu pre... Ali znaš kako mi to gledamo? Nisu srpski štoperi loši, nego Srbija igra jako ofanzivan futbol. I ti da poređaš i Nestu Maldinija i, ne znam, Kosta Kurtu pozadi, ne mogu njih trojica sami da brane ako igraš mnogo ofanzivno, ako se izgubi lopta, ako pogrešiš. Mislim, sad da ne ulazim u te teške detalje. Se slažeš ti, Vinko? Pa ne, ja mislim da Pixija pre svega objektivan. Ono što je taj pomak vrlo važan, a to je da mi prođemo, da napravimo što bolje rezultat i da prođemo grupu. Mislim da bi to bilo izuzetno važno. Kada dođete u tu neku fazu eliminacija, detalje odlučuju i sigurno da će motivisanost naših igrača posle toliko godina biti na mnogo vrhunskih naših igrača koji nikad nisu igrali evropsko prvenstvo. I sada ovi momci stvarno imaju jednu veliku šansu da se pokažu u najboljem svetlu. Ono što je Pixija rekao, treba odraditi tako da na toj prvoj utakmici budemo na našem najboljem nivou, da možemo da se suprotstavimo Engleske na pravi način. Sigurno da njima neće biti lako. Ja mislim da oni respektuju prvi svega i nas, znaju naš kvalitet, znaju koliko budemo imali naš dan, da možemo, kao što je bilo u Portugalu, da pobedimo bilo koju reprezentaciju. Ja sam u to ubeđen, poznajući te igrače, poznajući njihov karakter, a s njima sam bio, evo, 2 i nešto godine sam bio kao asistent Draganu Stojkoviću i znam kakav kvalitet imamo, znam kako možemo da igramo i ubeđen sam da će ovo evropsko prvenstvo biti, da kažem, jedan dobar pokazatelj da ova reprezentacija stvarno ima jedan ozbiljan kvalitet. Sigurno da je teška grupa. Možda nije dobro što igramo sa Englezima opet u prvu utakmicu. Ja bih volio da je malo drugačije. Ali... Što operem ih u prvoj, posle možete... Da, ali mislim da je možda bolje da smo igrali s njima tu zadnju, po meni, ali opet takav je raspored, to trebamo da... Ja tebe toliko poštujem. Gledao sam ti protiv Reala ovde, kad si promašio ono u Partizanovom dresu. Ali opet, znaš, opet te volim poštujem. Jednu stvar imam samo. Kod svih vas, fudbalskih stručnjaka koja stvarno misle, kakve veze ima da li smo prvo ili zajedno? Ajde da ih operemo. Znaš, zamisli da moramo da jurimo pobedu protiv Engleza. Pa ja kažem, na što sam mislio, to su te utakmice koje nekad vam neki detalji mogu da definišu neke stvari. Mi smo, da kažem, Englezi, sigurno da će oni samo početka, kao što njihov selektor rekao, počinjemo svi od nule. Pa počinje, oni su protiv Islanda, Alžira, ako se vratimo, gubili. Već kad imate 2-3 utakmice negde u nogama, možda da kažem, ajde, malo se drugačije igra, sa jednim drugim iskustvom se igra kada dođe tu situaciju da igrate na primjer s Engleskom tu treću utakmicu, ali kažem, sigurno da će oni
izuzetno motivisani ući u tu prvu utakmicu, jer znaju da svaka pobjeda na startu... Oni će nas da pocene. Ali mogu ja da postavim stvari ovako malo? Ali generalno mislim da je, mislim, takav je raspored i moramo da igramo. I ja mislim da ćemo igrati... Oni će nas da pocene, vidjeti će imovi naši dikopere. Mogu ovako malo da postavim stvari ja. S jedne strane, govorimo svi da je uspeh samo što smo se plasirali, dva prvenstva za redom, plasirali, presileri. S druge strane, kad pogledamo kvalitet naše reprezentacije druge, možda jeste uspeh, ali opet svi smo, evo, puni hvale za naše igrače i kažemo da su nam ali dobri. I kritike. I sad hoću da pitam, da li je uspeh? Koja to reprezentacija se nije plasirala na evropsko prvenstvo, a da mi kažemo, evo, pogledajte, oni se nisu plasirali, a mi jesmo? Ljudi zaboravljaju jedan detalj. A ne, razumiješ što hoću pitam? Koja je to reprezentacija slabija, jača od nas, a da se nije plasirala? O tome može da se polemiše kako mi sebe vidimo u fudbalskom smislu, da li možda vidimo da smo bolji nego što jesmo. Ili da smo lošiji nego što jesmo. Pa ne, evo... Mislim da se vidimo da smo bolji nego što jesmo. Ne, na zadnjem svjetskom prvenstvu nije bila jedna Italija koja je bila evropski prvak, nije bila jedna Holandija, nije bila... Na sve... Na šta? Tako, na svjetskom prvenstvu. Nije. Znači, nije bila jedna Holandija koja je svjetskom prvenstvu sad. Ali dobro, na ovom evropskom prvenstvu... Videli ste kako su Italijani prošli protiv Ukrajine. Ali evo, na ovom evropskom prvenstvu... Igrali su sad Holanđani na svjetskom prvenstvu. Na ovom evropskom... Pa nego šta se nisu na onom prošlo. Na ovom su igrali svjetskom, pa su se pobili sa Argentincima. Da, nisu igrali. Za mene, ono što si pitao, je izuzetan uspjeh plasma na svjetsko prvenstvo. I ne tako veliki uspjeh plasma na evropsko prvenstvo. To hoću da kažem. Zato što 24 reprezentacije učestvuju na evropsko prvenstvo. Nema tu neke da kažeš... Te 2000-te kada je Ljubinko... Mislim da je ovo normalna stvar što smo se plasirali i da ne treba toga da pravimo. Ali ono što je jako bitno, za ovu reprezentaciju drugo uzastopno veliko takmičenje. I manje više, isti sastav. Biće tu nekih kozmetičkih promjena, možda će neko da se povredi, možda će neko da ispadne iz forme, te stvari se dešavaju. Ali od, ne znam, 22 igrača bit će 17 istih, verovatno. To je mnogo bitno, jer ta velika takmičenja, ti tu imaš zagarantovane tri utakmice. I pritisak o kome si pričao, očekivanja, neki igrači možda ne odreaguju dobro, bilo i povreda na svetskom prvenstvu, koje su takođe negativno uticale. Sad kako ti da ubediš povređenog igrača da on možda nije 100% spreman, pa mora da tražiš kompromis da li da igra, da li da ne igra. On ima želju da igra, a znaš da bi možda bilo bolje da ne igra i tako dalje. Ali ima, ajde. Da, ali činjenica je da drugo uzastupno veliko takmičenje i treće u posljednjih 6 godina, računujući i Rusiju. I to apsolutno treba da se ceni. Ja sam mislio, druga stvar je što sam ja mislio da će Katar biti taj iskorak. Da je to drugo uzastopno, jer mnogi igrači su bili u Rusiji. Od tih fudbalera koji su nosioci reprezentacije, Tadić nije bolji igrač možda sada nego što je bio tada. Mislim da je tada bio bolji igrač, on je i dalje fenomenalan igrač, ali... Ali je selektor bio neko ko... O tome, ajde, sad, treba nam posebna emisija za to. Neko moje mišljenje samo... Mislim da smo sada, imamo to iskustvo sa svjetskom prvenstvom. To je mnogo bitno. Evo, daj zaključak, imamo još 2 minuta. Praktično, evo, za godinu i pol dana imamo drugo veliko takmičenje. Iskustili smo za tih godinu i pol dana. Drugo, izvukli smo pouke iz onoga što nam se desilo u Kataru. Mislim da na tome uvijek može čovjek nešto mnogo toga dobrog da nauči. I ubeđen sam u to da ćemo stvarno u Nemačku se pokazati u najboljem mogućem svjetlu. Zato što, kažem, eto, te neke greške. Svesni smo gdje smo možda imali neke greške, gdje smo grešili i kao ekipa ćemo igrati mnogo zrelije, u to sam ubeđen. Za mene igra u kvalifikacijama zabrinjavajuća. Ali veliko takmičenje uopšte ne mora da znači da će biti tako. Ako sada ova ekipa ne bude pokazala, ne bude napravila taj iskorak, ne mora, sad mi očekujemo da oni, ne znam, uđu u četvrtfinale ili polufinale. Da prođemo grupu za početak. Ali da, bitna je igra, bitno je ono što se vidi, ono što nije bilo dovoljno dobro ni u Kataru, ni u kvalifikacijama da... Izvini, samo da se napravi taj iskorak. Kad si ti igrao, imali smo Sloveniju 3-0, 3-3, pa onda Norveška 0-1, tako? 1-0 smo dobili Norvešku, da. I onda smo 4-3 isto, i sve utakmice igrali s 10 igrača, tako? Nije Španija? Da, da. Imali smo crveni pokojni Siniša Mihajlović, drugu utakmicu je bio Kežman, treća utakmica je bio Jokanović. A ta utakmica protiv Španije je jedna od boljih utakmica. I onda smo s 11 igrače gubili 6-1. Šta? Pokojno sudija. Da.
da. Pa jest. Priča Ljubinko baš malo pre o tome. Čuveni Žil Vesije. Da, da. Francuski. Ali nema veze, vratit ćemo vam sve sljedeće godine. Treba razmišljati pozitivno i treba imati cilj. Ja mislim da stvarno će biti dobro. Imamo sve uslove. Biće to prijateljska utakmica sa najboljim mogućim načinom pripremi. I ja sam ubeđen da ćemo se uživati. Ne, naravno, mi apsolutno i mnogo smo srećni. Ovo je stvarno veliki uspeh i Pixija i celog stručnog štaba. Dva takmičenja za redom. To se dugo nije desilo. Evropsko prvenstvo posle 24 godine. Ali samo kažem, gde smo stvarno? Šta je realnost? Nemoj opet idemo sa očekivanjima. Daj da skinemo pritisak sa igrača. I da napravimo kult reprezentacija, zapevamo neku, mi nemamo ni pesmu na vječku, kao bilo koja zemlja u okruženju. Još od one koju je Čobi napravio. Da. Ljudi, hvala puno što ste bili gosti indirektno. Hvala i vama. Uživali smo u ovom razgovoru. Čuli smo neke, eto, karte se prodaju velikom brzinom. Da. Vidimo se svi u Nemačkoj. Grmeće. Grmeće. Lako noć. Prijatno. Prijatno.